Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu igrice Cake Shop 3. Možemo da krenemo sad, ajde. Vrtajte, nastavljamo u ovom Kairu. Preostalo su mi još ovo prelovo čokolade i ovaj blender da se pravi milkshake-ovi. Dobro, možemo da krenemo sad, ajde. Izvinite. E, konačno možemo da krenemo sad. Evo ga, Aladin hoće da sedi. I gde oni čika sa ovim majmunom? Ovim majmunom. Za ovim majmunom koji sedi na njegovora... Na njegovo rame. Ovo je majmun sedi na njegovo rame. Pa na rame od ovog čoveka. Kao da ga nosi. Ops, ups, pogrešio. Evo ga, građevinarski radnik. Dobro. I ops, pogrešio sam. Građevinarski radnik, prvi turista je naljutio i otišao. Aladin, evo ga. Oh, man! Oh, čoveče! Ja sam stvarno postao nemoguće. Yes! Da, dve mušterice su naljutile. Dobro, ajde, možemo da krenemo se, nadam se sad. Ja znam što, video sam, broj 3, to je kad svi odu, kad pritisnemo ovo novo dugme, svi će da odu. Dobro, hajde nastavimo. Hajde da kupimo ovo. Ohoho, čokoladni preliv. Dobro, možemo da krenemo sad. U
stvari juče je bilo prvo polufinalno veče. U prošloj epizodi sam se šalio da će biti večeras koje je bilo 7. maja. Ja sam se šalio. Ali sutra će biti drugo polufinalno veče. Oh. Ok. Ja ću se promisliti kad ne bude nikakvih dilema. Ovako mogu reći da, ali bit će sve u redu. Evo ga ovaj građevinarski radnik hoće da sedi i da čita meni. Mleko ovde, palačinka. Mislio sam samo dve palačinke i jedan jabuka, čokolada, fancy jabuka i ovde. Sladoled, fancy jabuka. Evo dva građevinarska radnika su otišla. Kad stane ovde, onda gotovo. A kad stane ovde, isteklo nam je vreme eksperta. Yes! Ovaj nivo, osmi nivo je završen. Idemo dalje. Dobro. Koliko treba za blender? 625. Dobro, možemo krenemo sad, ajde. Aha, imamo novog gosta. To je neki novi turista ili tako nešto. Mislim da je to neki biznismen ili tako nešto. Car parquet, toilette.
A šta njih dvojica hoće? Biznismen hoće a ovaj Aladin hoće ovo što sam spremio. Pa šta mislite, da mu dam ili da se ljuti? Ja, trebao sam dam tu tortu biznismenu. A ne da je bacimo. E, evo je. Sad ode biznismen. I Aladin je sad otišao. Evo seo biznismen, sad će Aladin. Ja, pogrešio sam. Šta se dogodilo? Yes! Uspeo sam! Završio sam nivo. U redu, idemo dalje. Još samo ovaj nivo i to je to. Čekajte, krećemo sad. Imamo novu gospođicu. Dobrodošla u igrici Cake Shop 3, gospođice. Ajde, sećaš s ovim dečkom. Aha. Znam kako ću da ljutim možda. Baš kao što je u onim spotovima koje je otpremila YouTube kanal Cool Music and Soundtrack, onaj Kiro, što izbacuje muziku iz različitih videoigara. Pa tako da ćete vi da gledate sad ovo. Kako se ljute. Businessman Aladin i čovek sa majmunom su se naljutili i otišli. Svih trojica su otišli i naljutili se. Thank you.
čekat ćemo turistu da sedne ovde, a ova... Ja, ovde opet ovaj biciklet. Znam kako ću. Yes! Za ovako mleko. Oh, konačno smo završili sa godišnjim portirom. I ovo je kraj videa. U redu svi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!